Bilal, Bilal, dobrovečemo vamo zbog Sveće, Svetla. Maskore, najbolji novinaru, veliko poštovanje imaš. Šta si rekao, nismo čuli lepo. Kažem da si najbolji novinar i ogromno poštovanje s moje strane ima. E, hvala ti puno, brate. Šta ima, šta radiš ovde? Ma, brate, vjerujem, još sam umoran. Još nisam mobitel uzuo, još su mi stvari po autu, još je haos, katastrofa, ali držim se. Držim se. Preko stra za Sarajevo i sve tako, Sarajevo, Beograd. Ali ćemo gore ostati, i rekao sam i malo prije u intervju. Našli smo stan, preselili smo se, tako da sad je sve lijepo. Rekli su da Maja nije tvoj nivo, njoj treba neki muškarac, da ti nisi muškarac. Šta misliš o tome? Do sad je bilo sa dosta ozbiljnijim muškarcima od mene, dosta starijim muškarcima od mene, tako da, jedini sam ja s njom, jedini je, ja priznajem za djevojku i vjerujem da se jedini ja mogu na kraju nositi sa njom, jer stvarno to želim. Sada ti ulazim u neke detalje, nema smisla. Da. S njom sam hoćel to uspjet, ne znam, vidit ćemo, meni je sad lijepo, njoj je lijepo, tako dok traje sve lijepo. A šta je za tebe uspjeti u vezi? Uspjeti u vezi? Ne znam, ne razmišljam o tome, mrzim vezu, mrzim ljubav, mastore, volim biti sam, volim biti budala, volim živjeti, razumiješ. Pa koliko god to da mrzim, znaš kako je, bez žena, ne možeš. I može. Ma znaš ono kako kažu, kako se ono kaže za žene, ne možeš bez žena, a moraš opet, znaš, biti s nekim. Koliko god da je meni lijepo kad nisam u vezi, još mi je ljepše kad sam s njom. Da. To međutim nije situacija kad sam s drugim djevojkama. Uh-huh. Ovo je drugi put u životu da sam se ja stvarno zaljubio. Zaista. I volio bih da sam sam zbog svega, pogotovo sad ove situacije, ali sam s njom i stvarno mi je lijepo. Tako da dok kad traje, trajeć. Ja ti ne znam, a volio bi da traje. A šta misliš, kako ste se zavezali, kako ste znali da ste za jedno i drugo? Pa uvijek je postala ta energija neka u zadruzi. Dobro. I kad nismo bili zajedno, i kad smo bili, i prije veze, i u vezi, i poslije veze. I stvarno sam se trudio toliko da ne budem s njom zbog svega što se izdešavalo. Uh-huh. I tako da sad meni je duša boli što sam ja prešao preko toga, ali ono, kad su svi, ko možeš i ti, nije ni to opravdanje, ne mogu. Jedino me boli što sam ja prešao preko toga. Dobro. Znači, to je jedino, mastore, vjeruj mi što me boli. Ali, kad sam je vidio u Sarajevu, kad mi je došla na tu svadbu, a nisam znao da će doći, sve se nekako promijenilo iz dana u dan, sve je to jače i jače, sve više imam povjerenja u nju. Ne mogu ti objasniti kako nam. Da li se ne plašiš da neko, da kažem jač ili bogat, da ti otima? Pa ne, inače se takvi plašili mene. Mm-hmm. Ali ovaj karma je čudo, meni se sve može vratiti. Dobro. I ne plašim se iskreno, negdje u glavi, i vjerujem da će mi se tako nešto desiti. Vjerujem da će me opet zajebati. Dobro. Ali ne razmišljam previše o tom, ne želim mi da ljubomoršim, ne želim da serijem, ne želim ništa, jednostavno kako nas put bude nosio, tako će biti. Uh-huh. Ako budem ona bez greške, bit će moja. Dobro. Ako nešto uradi, svako svojim putem, hvala Bogu, i to je to. Da li ti ćeš biti bez greške, pošto ti tražiš od nje da bude bez greške, ti moraš u suštini naravno, da počineš na sebe. Da li si radio na sebe, pošto ti vidi, si... Vidi, prvo trebaš početi od sebe. Tako je. Prvo trebaš početi od sebe, pa onda na nekog drugog, na svog partnera. Dobro. Znači, ja s njom... Trebao biti, jel da, mastore? Ajde, možeš da budeš tu. Ma nema veze, samo ti. Evo, ajde, možeš da budeš ti. Evo, Aleks je tu, ti si rekao da ti si pravi pobednik. Evo, Aleks tamo se slika. Evo, ti samo kaži, da li ti si pravi pobednik za druge? Pa tu ću ostaviti ljudima da odluče. Ipak su ljudi realni. Uh-huh. I ljudi sad komentarišu kako komentarišu, tako da to ću ostaviti ljudima. Kojima e, sad ljudi kažu da ti se sad... malo plašio, Aleks. Čega? Ma nikad, ni unutra, mastore, ni sad. Tako dobro. Da, vjeruj mi, nisam. A rekli su da car neće doći zato što ste zvali Kristijan Golubović, da li je to istina? Ne, znam da se Maja čula s Kristijanom, ne znam istino ni da li će doći, a ne znam ni da li car zbog tog ne dolazi, možda ima drugih nekih problema, vjeruj mi, ne znam. I ne bih stvarno pričao sad o caru, mislim da sam ga i previše spominjao, da. Nema potrebe za tim stvarima. Ako me dirne, onda se može i odgovoriti,
ali previše se to potencira i od novinara, i od voditelja, i od svih drugih ljudi. Ali na primjer, kad je Aleksandra u pitanju, pobjednicu svi možemo komentarisati. Dobro. Tako da malo smo ih komentarisali, ali ostavljam opet to ljudima, da ljudi to komentarišu, jer oni su najrealni. Ajde. I ovi koji zovu u narod pita, nego stvarno oni ljudi koji se javljaju, koji gledaju 24/7, koji sve znaju ona. Hvala ti puno, da vidimo šta će ona da kaže. Da li možda planirate zajednički život? Kako je tamo, ko je ljubomorni? To mene zanima da nam kažeš. Nismo, ni on, ni ja iskreno. Nema potrebe da budemo ljubomorni, kada smo non stop radili. Sve kada sam ja ovdje, I kako ti u Hrvatskoj? Da li bi mogla tamo da zamisliš svoj život? Pa mogla bih, lepo je zaista. Pa što smo fino tamo dočekali, zaista mi vole tamo. A tvoja mama, da li je konačno prihvatila Filipa? Kako se sad slažu? Možeš da nam otkriješ neke detalje? Pa nisu se još uvijek susreli nakon superfinala, ali sve sve mu pozdravljaju jednom drugom prihvatom. Kako komentarišeš? Evo, Dejan se oglašava vrlo često. Ne komentarišem, ne mi se najbolje. Misliš da je fair sa njegove strane da onako izjavi da babe kupuju i njemu prsten za veritbu? Filip je dao izjavu što se tiče toga, ne bih ja tu ništa pretjerano dodavala. Rekla sam, ja svakom želim sve najbolje, za mene je reality završen, ja sam pobedila, kraj je, tako da to mene apsolutno više voli. Mnogi se drugari komentarišu da nisi zaslužila pobedu, šta ti kažeš na to? Pa, ko gubi ima pravo da se ljuti. Evo, Bilal je bio tu, rekao je da je prava pobeda. Da on je pravi pobednik. Dobro, kako za sebe misli to, većina je odlučila da sam to ja, mislim, što ne kažeš? Pa ćeš pružiti ruku danas Maji Bilalu? Ćeš mi se javiti? Zavisi, ali moram da krenem, zato sam kasnije uvijek. Ali sada je sve kola tvoja tamo. Ne, nisam kola tu. Ne, ja tek treba da uzmem auto. Znači... hvala. Koga je to? Dalje, broj. Čekaj da pitam nešto, mi smo i tebe ranije čekali ovdje, dolazila si, uvijek su dobijala neke poklone od podrške, znaš što se to dešava i sada? Poklone od podrške, ne vidimo ih ovdje ovih dana. Koga ne vidimo? Podršku koja donosi poklone, sećaš se da smo ranije... A evo, bila sam baš 5-3 dana tu i dobila sam poklone, a ja apelujem na svoje podrške da ne prošu para i našu mjesto. Šta ako je Dalilina kuma ponovo pošalje neki poklon? Joj, sve najbolje je o njoj, ja moram da krenem ljudi kasno stvarno. E, hvala. Hvala. E, kolege, stavite se sad! Eto sad. Ovdje je zgaze kola, bro. Prođi. Aj. Jel ćeš još jednom se okreš prvo što uđeš ovdje? No, ljudi, samo se okreš. Jel.